Halo. Dobar dan. Jeste, Muzej savremene umetnosti. Ne, ne radi. Ne, ne. Pa ne znam koga možete da pitate. Kamera ide. Zvuk ide. Može klapa. Saša, drugi put. Da lupim. Može. Lupi samo. Akcije. Svake institucije za promenu instalacije, ali i činjenice da se svet za tih 45 godina, sada već 50, veoma promenio i da uslove koje smo mi imali, oni nisu omogućavali normalno funkcionisanje, normalne muzejske uslove. Mi smo tada bili na putu ka Evropi, imali smo nekakav entuzijazam da je moguće u nekoliko koraka sustići naše susede i vratiti se tamo gde je ugled i politika izlaganja ovog muzeja zaista njemu i obezbedila nekakvu poziciju među evropskim muzejima. Mislim da je vrlo važna informacija za građane Beograda, za ljude koji dolaze iz drugih gradova, da je veoma važno da mogu da uđu u zgradu, da se podsete zašto smo ušli u rekonstrukciju, da na kraju krajeva i oni sami vrše nekakvu vrstu javnog pritiska gde god to mogu. Prvo pitanje, najočiglednije na koje bih ja trebalo da dam odgovor, jeste otkud ja među kustosima ovog projekta. Negde sam mislio da možda ne bi bilo loše da se u ovu neizložbu uključi nekolicina grafičkih dizajnera mlađe generacije iz Beograda. Pozvao sam četvoricu mlađih dizajnera, Nena Trifunović, Lazar Bodroža iz studija Meta Klinika i Stefan Unković i Jovan Mikonjić. Da, pošto se tiče mog rada, pa svi prostori, naročito prostori koji su negde napušteni i koji imaju taj avetinski karakter, imaju vezano za sebe neke legende. I ja sam čuo tu legendu da je Udovica Meštrovićeva skulptura dovedena u ovaj muzej helikopterom kroz krov. Onda sam negde inspirisan tom legendom, napravio taj pomalo nadrealni video rad gde je na kraju ta Udovica u glavnom fokusu. Neću da slikam po vlagom izjedenim zidovima Muzeja savremene umetnosti u Beogradu, dok se slikaju lepi predeli ljudi. Ne želim da zamenim muzejske prostore koje načela rđa, dok se stvaraju važni murali. Ne bih da popravim napukao betonski pločnik muzeja, dok se zvajaju skulpture u duhu savremene umetnosti, naravno. Ne bih da brinem o mikroklimi, dok se crtaju fine minijature. Neću da hoblujem, dok se grade velike slike.
Neću da demfujem dok se doslikava. Neću da šmirglam dok se pocrtava. Neću da šrafim dok se docrtava. Neću da stavljam nove sijalice dok se kopira. Neću da menjam pleksiglas dok se izvode katarzični performansi. Neću da popravljam krov koji prokišnjava dok se interveniše u i oko umetnosti. Niti da popravljam već postojeće natpise dok se sprovode akcije, političke i ostale. Neću da uređujem ulaz na vrata i kolski prilaz dok se misli uključe estetike, relacione i još poneke. Generalno, ne bih da se bavim rekonstrukcijom dok se za teoriju kaže da je umetnost. Zapravo, neću umetnost dok drugi u njoj uživaju. Ja kao kustos koji radi sa savremenom scenom, sa mlađim autorima ili sa nekom srednjom generacijom, u stvari sve više teži ka tom eksperimentu, dakle kako delovati bez prostora. To su sada razne nivoje preispitivanja, otvoreniji, fleksibilniji, to su sada razni načini delovanja. Na kraju krajeva mislim da je sada bitno udružiti se i nekako predstaviti se regionalno. Upravo nekako time taj manjak neinstitucionalnosti dovesti do nekog onako normalnijeg nivoa. Nalazimo se usred instalacije beogradskog umetnika Siniše Ilića, koja se sastoji od stolica i fotelja koje su ranije stajale u sali za predavanje i projekcije Muzeja savremene umetnosti. Ovakav raspored sugeriše disfunkcionalno gledalište. On zapravo govori o publici, o tome da je suština funkcionisanja muzeja publika, a u muzeju koji ne radi publike nema. Sama zgrada Muzeja savremene umetnosti izgrađena je 65. godine usled jedne političke odluke da se promoviše socijalizam Socijalističke federativne republike Jugoslavije kao jedan napredni socijalizam u kome modernizam ima svoje mesto. I zato je zgrada izgrađena u tom maniru modernizma. Umetnička dela, razvejana, često i zagubljena u vihorima proteklih decenija, rasuta i razbacana na zaboravljenim prostorima između Pariza i Beograda, dobila su najzad svoj novi dom. Podižući Muzej savremene umetnosti, Srbija i Beograd želeli su da nam istovremeno predstave boje i oblike srpske i jugoslovenske umetnosti 20. veka. Na početku 21. veka imamo situaciju da muzej ne radi, a zapravo da smo jedan promenili taj sistem, znači da smo sada u jednom kapitalizmu i verovatno smo još kao društvo zbunjeni i ne shvatamo poziciju koju muzej ima. On svakako gubi svoju ideološku poziciju, ali se očigledno u društvu nije pronašla dovoljna kritična masa mišljenja o neophodnosti postojanja Muzeja savremene umetnosti i njegovog konstantnog rada.